test od napred i od nazad, ovo je u redu. I sad partner treba podigne ruke ovako, ponovo test odavde i odavde, ovo je u redu, znači ako je sve usmereno gore, ovo je u redu. Međutim, sledeći test je odavde pravo gore. Dobro? I odavde pravo gore. Ako je to u redu, ostaje sam ruke gore, odnosno sve vreme mora biti usmereno da pričamo dobro, sledeći test je dijagonalno ovako. Ako ne možete se zadržiti. Tako da, kad dođe test, on je pokudio omlitavio. Omlitavio sam. Ruka se ponaša ovako i on upadne. S druge strane, ako on hoće da gura na dole, to jest ukruti se, onda ga još lakše pasuje u zronu teže. Znači, ako je sve relaksiran, znači, jedan način kako to postignete, zatvorite oči da idete gore dole na prste, onda, ostaje, onda ovo krene gore, sad je samo stalo i sad nekad razvija silu, to stoji. Znači, ne treba se trudite da ovo zadržite dobro. Znači, ovo je osnovni test. Pošto ovo posle nekog vremena postane lako, pusti ruke, sad stanite i brojite partneru nekoliko puta da digne ruke i recite mu stop, idemo. Vidj, znači, radiš ovo, vidj, mi, znači, ne razmišljaj kada ću ja kažem stop. Vić, i, san, ši, stop. Odmah test, nagore i test dijel. Probajte.